Pa došao sam da naučim nešto novo i tako. Jel košarku igraš ovako redovno? Da, treniram u klubu kako bio. I ovo je prilika, dakle, za još nešto? Pa da. Mi let idemo na turnire 3 na 3, onda smo došli sad da naučimo. U slobodno vreme igraš, onako sa drugarima? Da.